Nismo mi TV ekipa, mi smo radnici. Kakvi radnici? Pa radnici fizički. Pa ja dobro, Jeste. pa i to rad. Trenutno zarađujemo neke pare i tako to, pa trudimo se, znate. Aha. Dobar dan, Aleksandra. Drago mi je. Bravo. Ovo su moji momci Milo. Dobar dan. Zdravo. Nema lift, jel? Nema. Baš lepo. Izvolite. Hvala. Viš da znam ja manire. Pa moramo sad peške. Ajde ozremo. Ko je ovo sve? Jugomir. Ste dobro? Jel, samo da se izvujem. Ovo je krevet što treba da se nosi. Nije taj. Ovdje je kauč. Aha, to, pa to ćemo mi. Čas posla. Samo doneti alat. Imamo mi alat. A prvo ćemo da iznesemo ove stolice, jel? Pa najbolje stoji stolik. Prekini da snimaš neprijatno ljudima. Da li ćemo da nosimo posebno fioke, pa posebno ramu? Pa možda najbolje sve posebno. Jedna fioka. Druga fioka. Kad budemo otići na ruče. Ostavi to. Izvinite, molim se. Ostavi to, moraš da nosiš. Ajde ti snimaj, ali snimaj njega, nemoj da snimaš mene. Diži. Opa, pa nije ovo teško. Najbolje ga je na ovu stranu. Evo pomoći. Op. Izvini, jel zaključavaš auto? Da, naravno. Znači možemo da stavimo samo stvari da ih ne nosimo sa sobom. Možete. Odlično. Tako. Da nosiš i da pitaš ili ima još. On samo ide i snima i ništa ne radi, pa ga ja cijenim. Ali to moram zato što mi je brat. Evo nas. Imamo još 100 i 4 stolice i krevet, jel tako? Da. I nema više ništa. Ma ne samo ga vrati. Ozbiljno. Trebali smo mi njega da okrenemo. Hvala ti. To ćemo tako tu. Ovako, nema šanse. Pa to će da može ovako. Gledaj sad. Ne može. Sad krevet. Sad ćemo mi ovo, ništa vi ne brinite. Izvinite, kako se ovaj krevet... Možda ide ovako. Aha, evo ga. Idiote jedan. Tvoja strana je pala. Ostrane. Idiote jedan, puklo je. Izvinite. Nije ništa, evo radi on. Jel ide? Puštaj, brate, ozreme. Koji je ovo sprat? Prvi. Još 2, jel? Kad stanem, sve mi se nešto... Ajde, isteruj. Samo vidi ovaj mapu. Evo mapa. Da vidimo kuda je najbliže. Piše ovdje 24 minuta peške. Sa ovim, to znači sat vremena. 3, 4... Čekaj. 3, 4, sad. Evo. Čekaj. Idemo. Ajde. Neće ovo biti lako. Ma gdje će da bude lako? Ali u jednom trenutku ćeš da počneš da ne osjećaš ruke. Što je dobro. Tipo sad. Čekaj, ajde pauzica. Pa koja pauzica, Ozrene? Pa nismo ni krenuli, šta staješ? Nemoj mi gledaš tako. Sljedeći put ja biram posao. Šta sad ti ne valja? Pa ne valja. Ovo je posao za onog, a ne za mene.
Ozrene. Ustaj. Čekaj, evo te Ajde. sunce, ajde, spuštaj. A? Spuštaj. Šta da spuštam? Pa ne možeš ovako da ga spustiš. Aj sad. Ajde. Pa ovdje kod tebe lako. Stoj. Opa! Ide. Jo majko. Jo majko. Jo, šta ćemo sad? Ajde. Šta? Pa šta, idemo. Nema šanse. Od ugla do ugla, od ugla do ugla. Ma nema šanse. Kako nema? Vidi dokle smo stigli. Prešli smo bar 300 metara. Imamo još 1700. Ajde. Vidi ovo sunce upeklo. A šta kažeš da nekom platimo da preveze to? Šta radim? Pa da mu platimo 500 dinara da preveze to i... Koja budala će da ti nosi do tamo 2 km za 500 dinara? Samo mi kažite, imamo jedan krevet, onako dimenzija možda 1,5 m sa metar. Stiže. Da pokušavamo u lift ili ok. Ajde brate, Ozre. Bravo brate, Ozre. Sreća, nije 5 isprat. Vodu. Može leda. Smije mi pitati koliko je? Smije, pa kako je dogovoreno? Ako ste rekli 2000, E? je li ovo u redu? 2000, hvala. Hvala vama, vi ste mi mnogo pomogli. Dobro vam. Zabeliš. Koliko je bilo? Pa bio je 530 dinara. 530. Nije strašno. Nije, a? Nije. Evo, Oho. hvala i malo napojnice. Znači, hvala. Ajde brate, Ozrene.